Mladi u Nišu sa svojim problemima i idejama danas će moći da se obrate gradonačelniku. U improvizovanom internet kafeu pod imenom Grad za mlade na Trgu Kralja Milana, Niška omladina će večeras prvom čoveku grada slati elektronsku poštu o onome što im smeta ili onome što bi voleli da imaju u Nišu. Ako bi mladi u Nišu hteli o nekom svom problemu ili ideji da porazgovaraju sa gradonačelnikom, šta bi to bilo? Kako da rešimo problem nepismenih? Imamo ih previše. Pa poznato je da je u svetu ideja najskuplja stvar, znači od ideja džabe nema ništa. A problema je puno, pa recimo problem divljih deponija. Pre svega bih ga pitala zašto obrazovani ljudi sa fakultetom rade za sitne pare i sa osnovnom školom. I zašto pojedini ljudi koje sam videla u 70-80 godina prose ovde na ulici umesto da se neko brine o njima kako treba. Mlade Nišlije koji imaju neki problem ili ideju večeras će putem e-maila moći da se obrate direktno gradonačelniku. Zamislili smo da napravimo jedan kafe gde će mladi moći da sednu sa nama, da popričaju o svojim problemima, o svojim idejama, ali istovremeno i da imaju mogućnost da putem interneta pošalju svoje ideje, svoje probleme, ali naravno i ono što je nama zaista bitno, svoje ideje za aktivnosti kako bi popravili kvalitet života mladih u gradu Nišu. U organizaciji Proaktiv, koja je pripremila internet kafe Grad za mlade, kažu da će na ovaj način pokazati da omladinu Nišu ima ideje, ali je potrebno da se sa mladima razgovara.